naredni gost je Dušan Kaličanin. Dušane, dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. I baš sam ti rekao kad sam ušao da često gledam tvoju emisiju i da mi deluje jako prijatno i često ostanem i odgledam do kraja. Da, i tako da mi je drago da sam sada i gost. Stavili smo jednu zanimljivu temu današnjeg tvojeg gostovanja, paralela kulture i realitija, a načuo sam da pišeš i knjigu upravo na ovu temu ili barem nije slično. Ja sam se na master studijama kulture globalnih medija bavio, to sam 100 puta pričao, realitijem i to je bio jedan od ključnih razloga zašto sam i odlučio da budem deo te priče. I radio sam na tome dosta, istraživao, pisao neke stvari, onda sam to ostavio po strani i to je tako stajalo i sada na nagovor nekih prijatelja, zapravo tačnije jednog prijatelja koji je profesor i koji mi tu pomaže, možda ću to ostvariti i zapravo možda će, kako kažu, ugledati svetlost dana ta priča, mada još uvek prikupljam, još uvek je to deo moje realnosti, još uvek se odvija ta stvar koju proučavam, a to je koju vrstu popularnosti nosi reality, jer zapravo imamo to da pozorišna publika je jedno, ta publika reality je drugo. Ja ne kažem koja je bolja, koja je gora, samo kažem da se razlikuju i da su mi podjednako zanimljive, da izučavam sebe, svoj identitet, kako se ja krećem, kako uzrastam ili propadam u svemu tome. I ko reaguje na tebe pozitivno, recimo, u ovoj sferi ili u ovoj drugoj? Tako i uopšte kako vas mediji predstave i koliko se tu kreira taj identitet. Ja stalno koristim tu reč identitet. Mislim da sam se ljudima smučio jer je moja izložba i čitav moj projekat igranje za identitet. I tako da sam i malo pre, čekajući da uđem u studio, slušao vašeg gosta Nenada Škundrića, kog poznajem takođe, ne znam po dobru ili možda nije bitno, znaju ljudi, ali slušam jednu divnu stvar i on je sada u realnosti glumac, on čovjek iza sebe ima predstavu. Mene uvek buni to mešanje i igranje sa profesijama i sa identitetom, tako da ja, kada mi neko kaže da sam starletan ili starleta, mene to više ne vređa, jer mislim da se to toliko meša da sada vi ne možete... Mešaju i to, je voditelj, glumac, tako, i meni je malo to čudno kada čujem da se neka devojka zove pevačica, a onda u pozorištu prođem pored neke operske dive i kažem dobar dan i ona je pevačica i onda se malo zapitam. Šta je sve u stvari danas pevačica? Šta je sve i koliko mi pomešamo te profesije i koliko ljudi osuđuju kada vide... A koliko reality tek predstave možda pogrešno neke ljude, ali tako? Tako, ne možda, nego reality sada kod nas ima određenu formu i kalup i vi kada ste u reality, vi ste odmah u nekom kalupu i ljudi vas tako stave u taj neki frame i vi nosite taj teret. A zapravo mislim da ljudi koji su po osnovnoj profesiji glumci smeju sebi da dozvole tu vrstu luksuza, zato što gluma znači biti druga osoba. I ako se sada i reality kao forma vodi kao neki zabavni program i preuzima vođstvo na tim nekada TV serijama, onda je potpuno dozvoljeno da se jedan glumac testira na taj način. Dok mi, na primjer, nije jasno kada u realitiju vidim nekog čoveka koji je u tako nekim, da kažem, srednjim ili starim godinama, koji dođe tu kao, na primjer, dođe da živi i ja se zapitam šta će čovjek sa tim. To nosi neku popularnost i razumijem i ako nekome to prija, ali smo svi svesni da su sve te popularnosti instant i da brzo prolaze i da ako vi to ne možete da usmerite ka svom nekom poslu i ne vratite se negde, onda je to potpuno suludo igranje. I meni je to sve zabavno, ja reality doživljam kao igru, ali sam se brže bolje vratio iz realitija svoje osnovnoj profesiji. A to je kultura. I to je pozorište. Reci mi vezano baš, izvini što te prekidam, vezano za pozorište na Terazijama, da evo kažemo našim gledalcima gde mogu da te vide i gde sada sve nastupaš. Ostalo je jako malo do kraja sezone. Sezona u pozorištu na Terazijama se ove godine završava malo ranije, 24. juna. Dobro. Ne znam tačno datume. Znam da je 10. juna je Mamma Mia, eto to je prvi termin kada mogu da me vide. Do kraja sezone postoji još Sweet Charity, mislim da je 12. Viktor Viktorija. Producenti su poslednji u ovoj sezoni odigrani 1. juna, tako da to sledeće sezone. Mislim da nas očekuje i Grg Zorba. Mislim, ja imam zanimljiv repertoar i drago mi je da sam se posle jednog bolovanja vratio svom poslu i shvatio da je to ono što me drži i da sam presrećan što radim u jednoj takvoj kući sa takvim imenima i da sam tamo dobio priliku da
ono što kažu na filmu delite kadar, a u pozorištu delite scenu, makar i da nosim ono što kažu tacom, bio sam presrećen da prolazim pored velikih imena kao što je bio Nikola Simić i tako stvari koje kada ste mladi i kada ste student glume, kasnije nekako namaštavate i mislite da vam se neće desiti. I to uvek potenciram jer je to ono što meni unosi radost, a reality mi je kao paralela bio jedno iskakanje iz toga što je kultura i evo mogu sada da kažem da u toj knjizi u istraživanju bavim se baš time koliko posle 10 sezona, ja se negde 15 godina profesionalno bavim glumom, što na televiziji, filmu, serije, pozorište, razni reditelji i velika imena. Nikada nisam osetio tu vrstu prepoznatljivosti na ulici do momenta kada sam kročio u reality. Da, i ljudi tu tek kreću, da. Se prepoznaju te neke momente koje vi izgovarate. Ja sam se često i u realitiju skrivao iza glume onoga što je moja osnovna profesija. Kada sam osetio da me... Jer to ipak ti najbolje možeš, definitivno. Pa da, i mislim da je to pametan izbor, jer kada se uhvate zatvoren prostor, nosi neki pritisak, niste svoji i onda je najbolje da sačuvate zdrav razum, emociju, da se negde ne ogolite, da bolje da glumite i napravite neku, što kažu, veštačku svađu, ali to mora opet da zvuči vašim suparnicima, takmičarima realno. Da. Zato se i zove reality, ali kada se otkrije gluma, onda to nije ni u pozorištu dobro, a ne u realitiju gde se očekuje doza realnosti. Tako da je ta paralela meni fenomenalna i ja sam još uvek negde deo i jedne i druge stvarnosti i planiram da tako i ostane, jer mislim da smo negde i prinuđeni da idemo u korak sa vremenom. Sa vremenom i da pratimo ono što su trendovi, je li tako? Tako što donosi, a mislim da je... A vezano za Toronto, kakvi su ti planovi vezano za to? Načuo sam nešto, pa bi volio da nam evo otkriješ. Pa da, evo, Toronto se... morali smo to da odgodimo, to je da kažem, ja sam mislio da je to zapravo ne odloženo, nego da je to propalo i nekako moralo da se prekine zbog tog mog bolovanja. Ja sam se malo preforsirao i morao sam da napravim pauzu u poslu i otkazao sva snimanja i sve što je došlo i bilo mi je teško što sam otkazao jednu takvu stvar koja je, kako mi je, da pomenem, Vesna Rivas u jednom proročanstvu rekla put do Hollywooda. Naša koleginica. Ja sam se smejao, ali Vesna Rivas je eto bila u pravu. Mislim da je to propalo, ali zapravo ljudi u svetu funkcionišu drugačije nego mi, oni dosta ranije se sve planira i oni su mogli da pomere to 6 meseci, tako da se moj odlazak, i ako Bog da, ako sve bude u redu, planira za septembar, ali o tom još uvijek ne bih nikakve detalje jer se već jednom nije odložilo pa da ne bude da sad opet nešto najavljujem uzalud. Neka se to dogodi pa možemo da pričamo, ali zanimljiv je projekat i mislim da će se tu zapravo desiti taj neki miks tog mog iskustva koje sam stekao radeći u pozorištu i radeći u pozorištu 2 sektora. Ja imam tu svest o svom pokretu kroz igru i kroz balet, a opet u realitiju sam dobio tu svest o tome šta su mediji, koliko mediji sad imaju... Koliko su mediji moćno oružje, ali tako? Da, pa mislim da to vi najbolje znate. Znamo, da. I zato mi uvek gledam da ispoštujem. Ja nikada ništa nisam, što se tiče novina, demantovao. Čak sam jedan od onih koji su uvek... Čak i kad pišu loše, ne Ja čak posolim, ja dodajem. Ja sam jedan od onih da, ajmo i loše, jer ja verujem da ljudi zaborave da je najteže u životu pobediti sebi, imati lično mišljenje. I onog momenta kada mislite ako novine napišu o vama nešto dobro, da vi postajete bolji, to je pogrešno, ili obrnuto ako pišu loše, da postajete gore. Nekako sam se vodio time da ako već shvatimo da mediji moraju da prenose ono što u datom momentu jeste slika, a ljudi vole možda to da vide. Mislim da možda svako treba da se zapita šta je ono što žele da vide. Jer o meni, na primjer, su mogli svi i na internetu da nađu dokaze, mogu da me vide u pozorištu. Dosta lepih. A mogli su i da vide, da, to sam uvijek govorio, pored svih tih tračeva i svega što se dešavalo, mogli su svakog kog je interesovalo da vide. Ja sam zaista u jednom momentu hteo da nekako podignem svest o ljudima koja je pomoć neophodna i to su one najbitnije stvari u životu kada shvatite tu prolaznost i shvatite da sve ovo što mi radimo je
možda negde nebitno u poređenju sa da. tim. I hteo sam da podignem svest o deci, pre svega o deci koja boluju od retkih bolesti, o kojima i sam nisam ništa znao, pa kasnije o određenim slučajima. Niko se nikada time nije bavio. Trebalo bi malo više da se bavimo generalno tim temama, humanitarnim, generalno akcijama. Da se zapitamo životom i da to što dobijemo pažnju u medijima zapravo iskoristimo da kažemo na pravi stvar. Ali ja sam razumeo, meni su ljudi uvek govorili, nisam to potencirao da sada ja ispadnem neki veliki humanista i ne znam sad šta, nego da se zaista svakim tim pominjanjem možda ljudi zainteresuju, čuju i reše da hoću da uplatim nešto. Međutim, govore mi novinari, to nije zanimljivo. Onda vi njima date ono što je zanimljivo i zapravo nisu ni oni krivi, ja to sve ispuštujem. Krivi su možda nekad i neki od urednika njihovih, jer to je žuta štampa, ko što se kaže. Ja nekako kažem da je to publika, jer zapravo mi dajemo ljudima ono što oni žele da vide, jer nekako shvatam da to jeste naš posao, da mi pokrećemo pitanja, odgovaramo, da prikažemo ono što zapravo jeste naša realnost, kao što je možda negdje zadatak realitija. Ako je to naša realnost, onda ja evo pristajem, kudite me. To je onda dobro. Hvala ti puno što si nam bio danas gost i nadam se ćeš nam biti uskoro, ajde da kažemo možda i u septembru, pre nego što odeš za Toronto. Hvala mnogo što ste me pozvali. Kao što izgleda, tako mi je bilo prijatno i uvijek ću rado doći. Hvala vam na pozivu.